sigurno ste već prepoznali ove nove zavete. Da, to su oni naši plavi, gideonitski. Možda ste već podelili više komada svojim bliskima, a možda ćete sada prvi put čuti o službi gideonita u Srbiji. U Novom Sadu, u hotelu Vojvodina, 12. juna održao se sastanak gideonita. Ovaj sastanak je bio odlična prilika da pripremimo materijal za ovu prezentaciju kako bismo vam predstavili službu gideonita i ohrabrili vas da se molite za njih i da im se priključite. Nakon što je brat Danilo Stojković, nacionalni nadglednik gideonita za Srbiju, pozdravio i poželeo dobrodošlicu svim prisutnima, podsjetio je da je cilj sastanka da se gideoniti ohrabre i obuče kako bi stečeno znanje primenili u svom praktičnom radu. Nakon molitve brata Dragoslava Stranjića za blagoslov nad ovim sastankom, Branislav Stojanović iz Kikinde, koji u gideonitima služi kao oblasni direktor za Vojvodinu, pročitao je odlomak Svetog pisma iz 5. glave Lukinog evanđelja od 1. do 6. stiha. Ohrabrio je prisutne rečima da su rezultati vidljivi samo ako je Hristos u nama i sa nama. I podsjetio da je ono što je za nas nemoguće, za Hrista moguće. Nakon ovog silnog ohrabrenja, reč je predata bratu Walteru Inseringu, koji sa svojom suprugom i njihovo četvoro djece živi u Švajcarskoj. Walter Insering ima 53 godine, a u svojoj 11. godini predao je svoj život Bogu. Pre nego što je počeo da radi za gideonite, radio je kao učitelj matematike i služio je kao misionar. Prošlog leta pozvan je da zameni brata Anđela Greka i da bude regionalni direktor treće regije, koja obuhvata 25 država u Europi, a među njima se nalaze i Srbija. Još na samom početku izlaganja izrazio je svoje oduševljenje lepotama Srbije, a potom je nastavio da govori o srcu službe gideonita. Njega jako ohrabri kada vidi različita mesta na mapi, kao što su Srbobran, Subotica i druga mesta, i prisjeti se da u tim mestima gideoniti imaju svoje misionare. Kroz lična svjedočanstva i iskustva u deljenju novih zaveta, govorio je o različitim oblastima službe koje neophodno treba da se razvijaju kako bi služba napredovala. Služba gideonita u ovom trenutku aktivna je u 191 državu sveta. U ovim zemljama gideoniti imaju 290.000 aktivnih članova i pomoćnika. Brat Walter je govorio o službi gideonita kao Božjem poslu. Da bi bilo koji posao postojao, mora da sadrži tri osnovna elementa. Mora da ima proizvod koji nudi. Gideoniti kao proizvod nude reč Božju. Druga stvar koju svaki posao ili biznis mora da ima jesu mušterije. Gideoniti su koncentrisani na nekoliko oblasti u kojima verno dele nove zavete, a to su bolnice, hoteli, zatvori, škole, fakulteti, vojska, policija. Treća stvar zbog koje svaki biznis postoji jeste zarada. Jedini profit zbog kojeg služba gideonita postoji jesu spasene duše. Molitva je veliki prioritet za napredak službe. Iako su ponekad na nekim mestima vrata zatvorena za podelu reči Božje, gideoniti su istrajni u molitvi sve dok ne vide rezultat, dok Bog ne otvori vrata i na tom mestu se podele novi zaveti. Međunarodna organizacija gideonita je Božji posao i njen cilj je da zadobije duše za nebeskog Oca. Veoma snažno je naglašeno da je vlasnik ovog posla Bog u nebu. U svakom poslu postoji neki ulog, a šta je to Bog uložio u ovaj posao? Bog je uložio svoga jedinorođenog sina. Ova konstatacija je za trenutak postavila pitanje svakom prisutnom srcu. Šta si ti spreman da investiraš za Božje carstvo? Gideoniti čvrsto veruju da je Bog pozvao svakog gideonita da u njegovoj ljubavi bude upravitelj Božjeg posla kroz pravu poziciju, na pravom mestu i u pravo vreme. Svako je od Boga odabran da preuzme određenu odgovornost pred njim i da bude produktivan u Božjem carstvu. Za brata Waltera i ostalu braću u internacionalnoj kancelariji uvek je ohrabrenje kada vide koliko je novih zaveta podeljeno u Srbiji, a posebno se raduju kada se otvori neki novi kamp ili se dva nova člana pridruže. Podsjetio je na cilj sastanka.
да се присутни охрабре и оду своим кучама со чврстим ставом да ќе утицати на своје место и допринети променама за Царство Божие. После брата Валтера реч ја преузео брат Желко Попович, кој е 12 година член Гидеонита. И свог великог искуства говорио е о важности добре организација, о дужностима и одговорностима функционера у камповима. Брат Желко со својом породицом живи у Београду. Више година обавља функцију националног територијалног радника кој е одговорен за 9 земаља у Европи. Клучна ствар за 110 година постојања и успешно функционисање у преку 190 земаља е одлична организација Гидеонита. Одлични организации и утицају кои врше Гидеонити могле би позавидети и неке светске организације кои нису присутне чак ни у приближном броју земаља као што су Гидеонити. Транспарентни рад и доследно служење целим срцем допринели су да Гидеонити у великој мери утичу на различите институције широм света, а ове охрабрујуће чињанице су пример који треба да следимо у нашој земји. Интересантан податак кој је брат Желко изнео је да Гидеонитска година почиње 1. јуна, а завршава се 31. маја. Тако да сваки камп у априлу или мају организује изборе где бира председника и друге функционере кампа који могу остати највише 3 година на једној од функција. Да би један камп био основан и да би добро функционисао, потребно је да има 6 функционера који руководе и управљају кампом. Председник кампа је тај који руководи кампом. Он прима извештаје, одређује термине месечних састанака за планирање акција, планира и организује молитвене састанке кампа. Заменик председника је особа која има сва права када је председник одсутан. Секретар кампа има улогу да бележи све ствари које се дешавају у кампу. Он је одговоран за административне послове и одржавање комуникације у кампу. Благајник кампа је особа која се бави финансијама и брине о редовном скупљању членарине. Он је такође дужан да предаје редовне финансијске извештаје председнику кампа. Капелан или духовни вођа кампа је особа која се сваки дан моли за сваког члана кампа. Моли се да и Бог води и употребљава док му служи. Он је особа која води молитвене састанке и брине о молитвеним потребама членова кампа. Он је тај који одржава молитвени живот кампа. Познавајући свакодневне прилики у нашој земљи и затвореност институција за евангеље, брат Желко је указао на озбиљност ове функције и њену суштинску неопходност у сваком кампу. Улога библијског секретара је старање да камп увек има довољно нових завета у свом магазину. У зависности од потребе одређеног кампа, негова је одговорност да обезбеди различите формате нових завета, као што су двојезични, бели за болнице, плави и тако даље. Библијски секретар има список потенцијалних локалних места у којим треба да се поделе нови завети. Та места могу бити касарне, ватрогасни домови, домови здравља и друге јавне установе. Само уз поединачно залагање и испуњење личних функција, камп функционише беспрекорно и наступа снажно у јавним институцијама. Међународна канцеларија Гидеонита покрива све трошкове штампања и дистрибуција нових завета до главног магазина у Србији који се налази у Падини. Такође постоје и мањи магазини који се налази у Бачкој Тополи и Кикинди. Брат Мишо Ведеј води бригу у великом главном магазину и он је особа преко које остали кампови наручују нове завете. Сваки камп даље брине о томе да увек буде снабдевен довољном количином различитих нових завета. Имајући у виду да су нови завети које деле Гидеонити наменјени пре свега људима који не познају Бога, Гидеонити већ дуго користе превод доктора Емилијана Чарнића који је био усвојен и прихваћен пре више година. Овај превод је и данас најбоље прихваћен од стране верских институција и поединаца у Србији. Гидеонити су издали више различитих формата нових завета. Међу осталима постоји бели нови завет који се углавном покланја медицинском особљу у здравственим установама. Нови завети су штампани на чирилици, а око 30.000 на латиници. Осим на српском, Гидеонити у Србији такође дистрибуирају и нове завете на мађарском, хрватском и словачком језику. Како би Гидеонитски нови завет био прихватљивији људима у Србији, Гидеонити су додали крст на насловној страни. Ова измена може се приметити на новим изданњима. Такође, у неким примерцима, углавном у мањим форматима, може да наћи план спасења, као и контакт за далју сарадњу. Удружење Гидеонита је регистровано у Агенцији за привредне регистре, а циљ им је да добију легалну дозволу од надлежних министарстава за слободну поделу нових завета у установама које су приоритет Гидеонита.
Svaki lokalni kamp posjeduje kopiju registracije koju može da koristi za predstavljanje Gideonita pred lokalnim vlastima. Uz odgovarajuću saglasnost lokalnog SUP-a ili blagovremenu najavu lokalnim vlastima, Gideoniti kao legalna organizacija imaju pravo da slobodno dele nove zavete na svim javnim mestima. Podela novih zaveta učenicima u školama ili studentima na fakultetima uvek se organizuje uz saglasnost direktora ustanove i to je najbolji način podele mlađoj generaciji. Organizacija Gideonita nije crkva. Oni strogo poštuju red u lokalnim crkvama i svoj rad sprovode zajedno sa lokalnim pastorima. Gideoniti imaju članove iz različitih evanđelskih crkava, koji imaju samo jedan cilj pred sobom – spasavanje ljudskih duša. Snaga Gideonita je u zajedništvu i međusobnom poštovanju. Na ovom sastanku također je bilo odvojeno vreme i prisutnima je pružena prilika da podele svedočanstva kako Bog koristi službu Gideonita u njihovim crkvama, na radnim mestima, među njihovim prijateljima i u mnogim drugim situacijama. Ovo je bila odlična prilika da čujemo šta Bog radi kroz službu Gideonita širom Srbije, a svedočanstva su nas ujedno motivisala da budemo još aktivniji u podeli novih zaveta. Brat Mišo Vedej iz Padine prilikom posljednje isporuke celog šlepera novih zaveta pozajmio je ručni viljuškar od komšije koji ima prodavnicu pored njega. Kad je pitao komšiju kako da mu se oduži za viljuškar, komšija je potražio nekoliko dvojezičnih novih zaveta kako bi ih dao svojim poslovnim prijateljima. I ne samo to, već je rekao da brat Miša može doneti celu kutiju novih zaveta kako bi ih podelio svima koji dolaze u prodavnicu. U svom svedočanstvu je naglasio da kao vernici pre svega moramo biti dobro svedočanstvo svojim komšijama, a onda da idemo dalje. Miroslav Crvenka iz Novog Slankamena u službi je Gideonita više od godinu dana. Kamp u kome je prostire se od Sremske Mitrovice preko Novog Sada, Beograda, Grodske pa do Valjara. On je izneo svedočanstvo kako je Novi Zavet promenio život drugarici njegove čerke. U Novom Slankamenu, koji je naseljen uglavnom Hrvatima, imaju predivna iskustva u deljenju Novih Zaveta na hrvatskom jeziku. Tako su započeli kućnu grupu koja je prerasla u crkvu. Danilo Stojljković sa svojom porodicom živi u Leskovcu, odakle, kao nacionalni nadglednik odgovoran za celu Srbiju, koordiniše celokupan rad Gideonita u našoj zemlji. On posećuje sve kampove u Srbiji i ne samo što daje instrukcije, već provodi nekoliko dana sa funkcionerima kampa kako bi sagledali rezultate i preduzeli sljedeće korake za napredak službe. Jednog jutra je sa još jednim bratom otišao u kancelariju načelnika za zatvore i pomoćnika načelnika policije za Jablanički okrug. Podelili su sa njim informaciju o Gideonitima i izneli svoju želju da podele nove zavete svim zatvorenicima i svim uniformisanim licima. Odmah posle sastanka načelnik im je dozvolio da svim službenicima u kancelarijama podele po jedan novi zavet i obećao da će se založiti za podelu novih zaveta među zatvorenicima. Slobodan Tasić je rekao: imali smo priliku da podelimo više novih zaveta u Smederevu u industrijskoj školi. Profesori su nas lepo primili i tražili da prvo njima damo nove zavete. A onda smo u svakoj učionici svakom učeniku dali u ruke novi zavet. Brat Slobodan ima svakodnevne iskustva da su ljudi žedni i gladni Božje reči i traže da im neko govori o Bogu. Brat Švorc Adolf je sa 6 godina naučio stihove koji su ga podstakli da deli gideonitske nove zavete. Stihovi glase: kuća u kojoj sveto pismo nije, pusta je i u njoj tužno je stanje. Tamo đavo svoje mesto ima, u toj kući nikad Bog ne prebiva. Zato čoveče, čuj moj savjet, nabavi sebi Bibliju ili Novi Zavet. Polako ti nju čitaj i nikad je od sebe ne odbacuj. I danas sa svojih 88 godina nalazi snagu i ohrabrenje u ovim stihovima kako bi nastavio da deli nove zavete, a podelio ih je mnogo. Iskoristio je priliku da novi zavet da sekretaru SUP-a u Subotici, direktoru zatvora, također ih je delio i studentima na fakultetu. Vegal Silvester iz Subotice je ukazao na potrebu velike ozbiljnosti prilikom podele novih zaveta i predstavljanja službe Gideonita. U novembru prošle godine subotički kamp je dobio pismenu dozvolu za podelu novih zaveta od direktora najreprezentativnijeg hotela u Subotici. Gideoniti veoma cene sestre ili pomoćnice koje podržavaju službu Gideonita.
Oni imaju velika iskustva kako Bog želi silno da ih koristi širom sveta. One ostvaruju kontakte kako u ženskim zatvorima, tako i sa drugim ljudima na raznim mestima. Sestra Marija Vedej je veoma zahvalna Bogu što je imala priliku da podeli veliki broj Biblija dok je radila u firmi Energo Projekt u Beogradu. Došao je dan kada je morala da ode u penziju i bila je veoma tužna što nije vidjela da se neko iz njenog kolektiva obratio Bogu. Ali veoma ohrabrena što su njene kolege mogli da vide kome ona pripada. Posebno joj je bila draga jedna rečenica koju su kolege pročitale prilikom ispraćaja, da će je se sećati po skromnosti, osmehu i nekom tihom zadovoljstvu koje iz nje zrači. Hvala Bogu što može da nas upotrebi kada mu dozvolimo, rekla je sestra Marija. Prvi deo sastanka je bio završen, a svi prisutni su nastavili zajedništvo i razgovore za vreme ukusnog ručka. To je bila još jedna prilika za razmenu različitih iskustava. Posle ručka, sastanak je nastavljen radnim delom koji je unapred isplaniran. Gideoniti su se podelili u 6 grupa u kojima je trebalo da obrađuju različite teme i da kroz diskusiju razmišljaju o najuspešnijim metodama za pronalaženje novih članova. Nakon 45 minuta diskusije u malim grupama, predstavnici svih grupa izneli su neke od zaključaka koje su doneli i podsjetili na neophodne kriterijume potrebne da osoba postane član. Rekli su da član Gideonita ne može biti pripadnik zajednice Mormona ili Jehovinih svedoka. Onaj ko želi da bude član Gideonita mora da ima svedočanstvo novog rođenja i podršku lokalnog pastora. Treba da bude poslovan čovek ili osoba koja se bavi nekim poslom. Snažno su naglašeni lična posvećenost i čist život u ovome svetu, kao i važnost redovnog održavanja molitvenih sastanaka. Veoma jasno su se složili da na svojim sastancima ne treba voditi razgovore o doktrinalnim istinama, nego kao pripadnici interdenominacionalne organizacije i kao pripadnici različitih crkava treba da teže jedinstvu u ljubavi. Zaključili su da je uvek najbolje ispoštovati vlasti prilikom podela novih zaveta kako bi doživeli velike blagoslove. Pre samog kraja sastanka, jedna od prisutnih sestara nije mogla da sakrije oduševljenje i ohrabrenje koje je doživjela na ovom sastanku. Rekla je da je veoma ohrabrena i da odmah posle ovog sastanka ide da poseti svoje bivše kolege kako bi im podelila nove zavete. I brat Dragan Končarević je ponovo bio ohrabren da se maksimalno posveti deljenju novih zaveta. Živio sam dugo u inostranstvu i bio razlog zbog čega nisam bio uključen u mesto gde sam živeo. Međutim, 2009. to je prošle godine u Ohaju, pojavljam se na svetskoj konferenciji, 110. godišnje konferencije u Ohaju, Kolumbusu. I tada se opet budi jedna želja velika da započnem, opet da budem i da se angažujem u Gideonitu. U meni je probudilo, znači, čitanje te knjige Novog Zaveta i probudilo je u meni jedan novi život. I želeo sam to isto da uradim, da ponovo delim kao nekada 1991. kada sam to počeo da činim u svome gradu Beogradu i na prvom mestu, u stvari sastanku, gde sam bio sa Gideonitom, bio baš Kalemegdan u parku uveče sa mladima. Evo, i danas se opet to javlja u meni da mogu zaista opet da počnem da delim kao nekada kada sam bio pre 20 godina. Danas sam presrećen zbog velikog probuđenja, da na neki način kažem u mome srcu opet. Završavam današnji dan sa jednom velikom entuzijazmom, kao što sam rekao, da zaista opet mogu da radim za Boga na ovaj način. Gideoniti su za mene ostavili veliki utisak, moje prvo obraćenje i verujem do kraja moga života meni i moju porodicu. Sam rade zajedno za Gospoda. I see big potential that also in this country many souls still could be saved. And one of the tools, that's the Gideon's ministry. And you know, the best is that we bring the word of God to the people. Because that's the base of everything. Sure, everyone likes to see growth in faith, growth in membership. But I see one thing my heart is a real longing for. That's also what I told today, that Christians work in unity together with one heart, and that they really are motivated to serve their Lord with their whole being, with their whole heart, with everything. And then I'm pretty sure
that blessings will come on this country. And as more as people serve the Lord, as more they are blessed. And that's my longing to see Serbia blessed from God. I kao što je počeo, ovaj sastanak je završen zajedničkom molitvom. Nakon molitve, prisutni gideoniti su na malim papirićima izrazili svoje utiske o održanom sastanku. 500 gideonita, raspoređenih u 45 kampova, prošle godine su podelili skoro 500.000 novih zaveta u Srbiji. Služba gideonita je od velikog značaja za našu zemlju i svaki novi zavet poklonjen jednoj osobi od velikog značaja. Verujemo da te je Bog ohrabrio i da je u tvoje srce stavio želju da se moliš za službu gideonita u Srbiji. Mi te pozivamo da im se priključiš.